izvinite ljudi, neko me je zvao, pa... pa će ovo biti drugi deo. Evo, sad smo blizu okretnice, Cerak Vinogradi. Evo, opet ona metka koja sam ovaj video na stanici Kosmajska. Dragi moji, nažalost, ipak ćemo morat, ipak mi smo mogli da se vozimo opet IK 112 Lue. Eto ga u daljinu. Stiže. Jebote. Dragi moji, mi ćemo sesti. Ja ću sesti pozadi. I eto, privatnik na 534. Baš me briga ako ne stiže ovaj poslednji novi bus. Ovaj man, onaj. Ljudi, sići ćemo u Kosmajsku ponovo.
Okej, okay. Evo, kod vrtića Plava ptica, tu sam išao kada sam bio mali, da se zna. Okej, okay, ljudi moji, uskoro ćemo izaći iz autobusa. Ljudi, sad silazimo. I to bi bilo to što se tiče još jednog videa GSP skeča. Ako vam se svidio video, lajkujte, šerujte ili subscribeujte i možete posjetiti GSP Beograd YouTube kanal, samo što ima manje videa, ali nema veze što ima manje videa, samo vam preporučujem da posjetite. Okej, okay. I to bi bilo to, ćao!